Narandžasti dan je globalna kampanja koju organizuje kompanija GlaxoSmithKline. U Srbiji se održava već 6 godina. U akciji održanoj na klinici za plućne bolesti u Knez selu kod Niša, zaposleni kompanije su uz pomoć osoblja ustanove u okviru volonterske akcije okrečili 2 ambulante, čekaonice i plato. Danas je za nas lep i srećan dan. Mi smo svojevremeno se prijavili na konkurs farmaceutske firme Glaxo, koje imaju već dugu tradiciju u jednom dobrovoljnom radu i organizaciji jednog takvog dana, kada njihovi zaposleni na dobrovoljnom radu bilo koje ustanove i koje treba pomoć svojim radom doprinesu ulepšavanju nekog objekta u lokalnoj zajednici. Ove godine smo sreću imali da naša bolnica bude deo te akcije. Kompanija je obezbedila žardinjere, popravljene su klupe i obezbeđene nove sadnice za ozelenjavanje platoa i okoline, a volonteri su radili na njihovoj zaštiti i krečenju prostorija. To je inicijativa zaposlenih koji svoje predloge stave na glasanje kod zaposlenih i onda se na osnovu najveći broj glasova donese odluka koja će se akcija sprovesti. Danas smo ovde upravo na predlog zaposlenog našeg koji je iz Niša, koleginica, koja je htela da ovim doprinosom odgovori na potrebe lokalne zajednice. Klinika za plućne bolesti u Knez selu raspolaže sa 120 postelja i godišnje primi oko 3000 bolničkih pacijenata, rekla je direktor ustanove Tatjana Pejčić. U sklopu klinike nalazi se savremeno opremljeno odeljenje za palijativnu negu. Odeljenje je otvoreno krajem 2013. godine i prvo je tog tipa u tercijarnoj medicinskoj ustanovi u Srbiji.